Stefan Milićević iz Zeljanine ima 26 godina, nekad bilo prva pesma Luis Južni vetar. Violeta Miljković radila sa njim. Ovde je drugar ujak, drugar kolega, klavijaturista, jel tako? Imamo muška ekipa ovde, četiri jasa. Da čujemo Stefana. Imalo je srce snage i da plače i da ljubi i da prašta kao niko i kad voli i kad gubi. Nekad bilo moje milo, nekad bilo, a sad ne. Srce više nema snage, ljubav umire. Srce više nema snage, ljubav umire. Imalo je srce snage, molim bre, i oluj da odoli i da prašta kao niko. I istina kad zaboli. Nekad bilo moje milo, nekad bilo, a sad ne. Srce više nema snage, ljubav umire. Srce više nema snage, ljubav umire. Bravo! Violeta Miljković, njegov trener, stano viče polako, bre, polako, onako smiri tenziju, lagano to. Oči crne, oči plave, Jupče Akimedovski. Druga pesma, drugačiji nešto ritam, vežbao sa Viki. Za sada glasova gore kod žirija nema, čekamo rezultate. Volele se crne oči sa očima. Plave oči ne variše, jer ljubavi prave davno ne postoje. Oči plave, ljube drugoga. Oči crne, neće nikoga. Al se raščili smo! Voli, voli, kad se voli, kad se lukuje. Ja njega ne mogu da spirim! Zašto mora da se rastaje? Voli, voli, kad se voli, kad se luduje. Zašto mora da se rastaje? Ajmo! Jer on ovako je privatno. Puno struju. Od radnog jutra. On je za atmosferu se uzdržava. On je za atmosferu. Sad si još i uzdržava? Da. Puno energije, puno svega. Svaka čast. Oči plave, ljube drugoga. Oči crne, neće nikoga. Voli, voli, kad se voli, kad se luduje. Zašto mora da se rastaje? Voli, voli, kad se voli, kad se luduje. Zašto mora da se rastaje? Imamo tri glasa, imamo baraž. Pola, pola. Bravo. Žiri je tako glasao. Kada je ovaj mladić u pitanju, nemoj da očajavaš, polako, to je tek baraž. Stefan Milićević, Zrenjanin, godine? 26. 26, imam utisak da ti je ova scena bila kratka. Jeste. Jeste, e, pa dobro sam pomislila, ali to je lepo, bio si veseo, pa sad ćemo čuti komentare. Energija, simpatičan. Stefan Milićević, bio ovako mali kad došao prvi put na audiciju. Je li Dejan Milićević neki rod? Znaš, trojica ćemo u penziju, zajedno. Mislim da nije. Da. Jelena, izvoli. Pa to i jesu ovo i jesu traume iz detinjstva, zato što si mnogo dolazio ovde, srce moje, to smo videli na sceni, da su se desile neke neopozive promene zbog kojih sam ja i dala glas. Druga pesma je definitivno tvoj fazan, prva pesma je apsolutni promašaj, to se čulo, da. Ali da si ti gluv nisi, da imaš neku neverovatnu ludačku energiju, imaš, to se meni dopada, nisi loše ni pevao drugu pesmu, evo, tri glasa i imaš šansu. Hvala vam puno. Marija?
Meni je ovo bilo jako neukusno. Jako neukusno, u redu je da zabaveš publiku, znaš, ali nemoj da pređeš u, prešao si neku granicu koja... On. Možda je ovo on. Dobro, super, ako jesi, ja imam pravo da, da kažem da se to meni nije dopalo, stvarno, ne, znaš, i igraš, i ovo, i ono, i čuda, i šta ti je čeče? Čuda i... Pa to. A i Zrenjanina, ja te ko bi rekao? Naravno. Je tako u Zrenjaninu, ja ne znam, ja tamo imam... Jeste, samo moraš kad počinješ, donelo te i lepo. I da kažem, pošto nisam završila prva pesma, Viki, što ovu prvu pesmu, kako ga je naučio da peva ovu prvu pesmu ovako? Ja ću reći kad dođe redna. Okay. Druga je već, kao što je Jelena rekla, tvoj fazon, ali meni ovo fino izgledaš, imaš super energiju, to da, ali neukusno. Skroz. Dobro, onda čujemo Viki odmah, ajde. Imali smo peg, dečko je bio u bolnici, imao je veliku upalu pluća. Mi smo putem Vibera, Whatsappa, telefonom smo se čuli. Prvu pesmu on je uradio cover te pesme i zato je on odabrao i to je bila njegova želja jer mi nismo imali vremena da vežbamo. Ja sam njemu u jednom momentu kad smo telefonom pričali rekla nemoj to jer sam čula snimak kako je on meni to otpeo i pustio. Ja sam rekla nemoj. On je rekao ja nemam drugog izbora, ja moram to jer je to bilo par dana pred ovo snimanje. On je dečko želeo da pomeri, ali nije bilo mogućnost. Tragična tragedija. A što se tiče Ipčeta, u nekim prvim momentima kad je dolazio pre te upale pluća, mi smo tog Ipčeta odabrali i on je to vežbao. Tako da moj izbor jeste Ipče, ova prva pesma nije moj izbor, ali prosto takva je bila situacija. Ali samo da kažem, šta ste čekali? On je dečko nastupao, brate, pre 4 meseca u prvom krugu. Pa šta ste 4 meseca radili? Evo ovako, i sad kao, došli smo u frku, ej, sad njemo, sad njemo, a 4 meseca? Ne, on je bio kod nas u novembru, mi smo odabrali tog Ipčeta i dečko radi svaki dan, peva, tezgari, radi, živi od toga. Ne, u decembru je on već imao dečko upalu pluća, imao bolest, imao sve i mi smo morali to da... Mesec i po dana sam ja bio bolestan. Tako je, znači nije to malo. Da. Ali ja sam se borila s onim s čim sam mogla. Luis je u stvari jazz pevač. Ti imaš taj meketavi vibrato koji leži na ovu vrstu folk muzike. Luis je velika koska, jer on u stvari nije folk pevač, on je jazz pevač. To je jazz. Ti nemaš vibrato za to. Dobro, kao ja kad ti Viki pevala Luisa. Ja kažem, on je mesec i po dana. Ali sreća je što ima dobru pesmu, ovu drugu za bavu. Da, da, to ti je sreća. On je dobar pevač. I dokala je taj početak. Miličeviću, ajde, bori se u baražu, pa ćemo da vidimo kako će to da ispati. Hvala vam puno. Tako i treba. Bori se. Ne preostaje ti ništa drugo s obzirom da smo vidjeli tu energiju, da smo vidjeli želju. Onda mislimo da ćete to možda negde i dovesti, a to nešto se zove treći krug. No, ima još vremena do baraža, treba da preslušamo još dosta kandidata ove večeri.